Ja ćemo prvi put videti Jacu Pijović kako igra, ako ne pobegne sa podijuma. Našu igru, svi marš na ples, svi dobro znate i svi je volite. Pravila znate. Onaj ko je prvi, u ovom slučaju Milica, zadaje koreografiju u zadatu pesmu. Kad se oglasi alarm, menjate se i lepo se zabavite. Hvala. Momci su se okrenuli. Ajmo, momci, nemoj sad. Neću davati teške korake.